Vi možete i da počnete, mi ćemo malo da vas snimimo. Da, cilj projekta je da se najprve svi vi informišete šta znači preduzetništvo. Znači, da li je to nešto što samo neki mogu ili možemo svi mi to da radimo? Vi imat ćete zadatak da osmislite šta bi mogli vi da radite jednog dana. Znači, to ne znači da ćete jednog dana sigurno postati preduzetnik. Ali, na primjer, eto, ja sam bila na ovakvim obukama 2013. godine prvi put i nisam nikada mislila da ću biti preduzetnica. I postala sam preduzetnica negde 2016. Tako da, ove obuke najprije će vam poslužiti da se dobro informišete o tome. Sertifikate koje ćete dobiti na kraju koristit ćete prilikom apliciranja kod nacionalne službe, ukoliko budete rešili da jednog dana postanete preduzetnici.